I pozdrav svima, dobrodošli u novi videoklip. Kao što vidite, danas ćemo igrati Euro Truck Simulator 2. Vozit ćemo do Italije. Sa mnom je danas, kao što vidite, Aca. Pozdrav. Pa ćemo da krenemo. Aco, možemo da krenemo? Ajde, ti kreni prvi. Dok ovaj moj malo man krene. E, mi smo pogrešili skroz, zato pogrešio si traku. Pogrešio si traku, ja gledam, rekao nešto mi neobično šta je, ono smo pogrešili odmah na početku, ali dobro, nema veze. Ajde sada. Da vidimo. Dobro. Samo ćemo malo rastojanje da držimo, ali dobro. Samo nemoj da završimo ACO negde na ovaj ograd. Ja to neću. Ne bi trebalo, a? Ne. Ne bi trebalo da završimo na ogradi, ali... A ti kako si krenuo, mislim da ćemo brzo tim. Ajde da vidimo. Ja se sjećam polove i odkruži toga. E, samo, pa dobro. Ajde, hoćeš da se haneš, nećeš, hoćeš. Ajde, možeš sve. Ajde, da nije kao onda, kad si ti vozio, kad nismo poštovali kao znake, ti dok dođeš, ono sve crveno. A kad ja idem iza tebe, ono taman, kad ja dođem, ono bude zeleno. Ali dobro. E, samo ću malo mikrofon, ako možeš da približiš, malo se čuješ slabije, ali bit će to u redu. Super je, Aco, što vozimo ovako po danu. Po danu ja ne volim da vozim po noći. Pa da, uskoro će noć tako da je. Da, ja ne volim. Po noći da vozim. Oho, malo sam ja ubrzo. E, a ti zaboravio da mi vozimo po Engleskoj tamo, pa otišao novu traku. Da. A i ja navikao, jer ja vrlo rijetko vozim po Engleskoj. Tako da... Nije nešto posebno, ne. Ne vozim, ali dobro, čekaj, koliko je sad to? Je sada je 16:45. A dobro, ja mislim da ćemo mi, dok ne padne mrak, da ćemo mi to da... Ja bih rekao da ćemo oko 1-12 završiti. Da. Evo ovaj neki svira, pa sam u... Pa trebalo bi, ja mislim da bi trebalo taman tako da... negde stignemo. Ali dobro, neka malo, znaš... da ovaj video bude da malo vozimo... po danu, malo i po noći taman da... Da, samo što po noći sad je toliko lepo. Da, to bude kompletno. Ja bih ga YouTube i svoj... Pa dobro. Halo. E, šta si rekao ti da voziš? Kozji sir. A je, pa i ja vozim isto kozji sir. 15 ton. Da, isto vozimo. Ja sam imao jednu turu
sam imao... Šta sam ono imao, ne znam. Šta je bilo isto do Italije i još duža ruta. Ovo ja mislim... za 64.000 evra, tako nešto ja mislim je bilo. Ili čak manje, ne znam koliko je tačno bilo, ali... hoću da ti kažem da je... Da je ovaj... Sam imao jednu turu za 114.000 evra. Isto po ovoj... do Italije, tamo negdje dole još malo, međutim... Ti tu nisi imao rutu, pa sam onda ajde izabrao ovu kako bi mogli da vozimo zajedno, jer bi mi bilo glupo da... Da ti onako vođiš samo tu pored mene bez tereta. Da, da. Tako da... Ajde, ipak rekao da... Kumpa. Meni ne treba gorivo ništa. Gorivo. Jel te treba tebi ili ne? Ne, ne. Ne treba, dobro. Pun svak počeš. Dobro, onda možemo da nastavimo, lagano. Da možemo fino da nastavimo. Dalje. Da, dobro, lepo rastojanje držimo, ček da vidim samo koliko je stimen daleko. 106 metara, dobro. Tako da možemo fino da držimo rastojanje ukoliko dođe do nekih lagova, bugova, nešto. Da mu... da ukočim. Na vreme. E, ajde, pa kad budemo došli tamo... ćemo da kupimo isto garažu. Ali ne znam, jel ti tamo već imaš garažu ili nemaš? Ne znam. Nemaš? Ne znam sad. Mislim da imam. Ja nemam, ja još uvijek nisam bio tamo u Italiji. Pa nemam tamo garažu, ali ću svakako da kupim. Tako da... E, da vidiš što je dobro što sam stavio u ovoga mana, sam stavio kao onu, igrački su, ali sam stavio nekog sneška onog, znaš. I da viš kako, kad zakočim kako se, ovaj, pomera. Pa deluje zanimljivo. Malo si mi odmako malo uspori. Samo da vidimo, fiziku na delu. Dobro, čekaj. E, ajde ovaj stani negdje sa strane. Kad je na punčera gdje je zatvorio ne znam, ajde negdje. Ajde, u stvar ne moraš još, znaš. Ovaj, gdje budeš mogao ti stani sa strane. Da te malo pojačam samo na Discordu, da bi se čuo bolje. Čekaj, ovaj moj stao. Da se malo čuješ bolje. O, malo sam ubrzao. Čekaj, malo uspori, malo si mi... Aha, stalo si, dobro, sad čekaj. Da i ja stanem.
samo da te... Čekaj da te... Ovaj... Da te samo smanjim. Odnosno da te pojačam. Sada možemo da krenemo, ajde. Može. Ajde, možemo da krenemo dalje. Dok ovaj moj man malo da gasa. Na petini je laka tura 15 tona. Ja vozim sad trenutno 80. Ja 90. Evo i ja sada 90. Evo i ja sada 90. Pas krivina, malo opasnije. Uff, hvala sam ovoga, izbjegao lika sad. Ja sam se zaleteo, ali... Pa je hleteo za 90 u krivini. Ja sam se sa 90 zaleteo... ...na lika, ali dobro. Sad djelite, mora se skrenuti za kamion. Slušaj, ako ide neki... Ajde, skreći tam. Ej, dok ovaj moj sad da gas. Ajde. Ajoj, šta ga ih je došlo, je. Biće zanimljivo kada izađemo iz ovog križa. Da, biće zanimljivo da izađemo. Jesi se ti već u ovaj... jesi već se ukrcao, jesi? Da, da. Evo, ja sam već se ukrcao. Biće zanimljivo što ti kažeš da izađemo sad. Ako su normalni vozači, onda bit će tako. Da, ako su normalni, onda ćemo i mi moći normalno da izađemo. Da. A čekaj, ti si sad iza mene, jel? Da. Dobro. Gledamo tvoj prihod da vidim šta imaš u toj prihodici. Ajde, nema veze, sad da... Dok se korim jer ne znam gdje ovaj izlazak iz collision zone. Ajde dok ovi izađu sa sam. Pa ti se ne bi slučajno zabio tebe. Čekaj da ja kod ovoga prođem, ajde van. E sada to možemo da vozimo desnom stranom. Konačno, da. Jesi ti iza mene? Da. Ajde, sad ću ja da stanem ovdje, pa ti poređi prvi, ajde. Evo, ja ću sad da stanem ovdje, ti poređi prvi, ajde. Uvali si ga smoto, e. Profesionalno. Jojo, veliki švuče, ovo je super. Što? Ibeli. Bazi imaš ovdje dva lika. A normalno bazi. Da, ne znaš. Veliki spred mene ima jednu kod specijalnu prikolicu. Dobro, ajde. Ej, sad zaboravio da isključim ovaj radio, ali dobro.
Ja zaboravim da isključim radijom. Još neki lik s istom prikolicom. A ovi već stali tu, jel? Ovi? Ili već kreću, čekaj. Dobro, ajde, zaobiđi ih tam, sve. Ajde, zaobiđi ih. Dobro, aj sad daj gas slobodno. Pa ja sve ne držim gasa, ovo. I da li imam toliko lako. Pa dobro, čekaj, isključim žmigavac. Evo, ja vozim, sad ću... 85. Ja 90. Evo, sad će ovaj moj 90, evo. 90. Am nemoj da mi se zaletiš negde da... Asi mi zalagovo. Ovaj lik je baš pametan kako je izašao na autoput. Ba dobro, polako. Asi mi zalagovao, ali srećom nismo se sudarili. Srećom nismo se sudarili, a si mi sad odmakao malo, ali dobro, nema veze. Dobro, veliko vi stoje mirno, tako da neće mi... Da. Ovaj, ovi stoje vamo nešto. Pa da, ne znam što ali je. Da. Ovi stoje nešto. Da, evo, sad ću ja da ubrzam malo. Evo, ja vozim u stvari 90, ne mogu brže. Pošto je ovdje limitirano na 90. A kad ja vozim 90, možeš ti ti mene da stigneš. Pa evo, stižem te polako. Evo, ne sad vozim 70. Evo, stižem te polako, ajde sad daj gas. Evo. Evo, ja vozim 89-90. Gdje je se ti idemo? Ne mogaš ja nek samo da ga proteknem. Ej, jel tu ispred tebe ima lik jedan, ide? Da, da. Dobro. Dobro, mislim da ne mogu da ga stignem što... Što, ovaj, šta ne možeš da ga stigneš, a? Da, to što lik ima, znam li kao terati, onda možda... Pa dobro, a dobro, nećemo, nismo sad ovdje došli da se trkamo, ali... Znam, pazi, ovdje je stvarno naglo. Dobro, ajde da ga zaobiđemo. Ja zaboravio, da dam žmigavac, ali dobro. Tako žmigavac kad je neko lik zuzeo pola autoputa. Da. Slušaj, da nisu pijani, pa da... Pa ne znam, možete. Moguće da su nešto popili, pa da... Moguće da... Evo ga, ovaj lik... Me je prestigao, sad će vjerovatno i tebe prestigao. Vjerovatno će i tebe da prestigne, da. Da, da. A ono možda vozi 120. Moguće da vozi 120, da. Mi vozimo 90. Ovaj, toliko nam je limitirano i... Evo, već polako dolazi noć. A polako pada noć. Da. Evo, sada sam ti se još primakao malo, sad ću da vidim koliko si ti od mene. 68 metara. I 66. Dobro, može. Tako da ćemo sad. Polako da. Viš, šta misliš, trebalo bi negde, možda oko 1 sat da stignemo tamo, jel? Pa to negde. Tako bi trebalo, jel? Pa da. Možda i ranije. Da.
Zavisi ako ne bude gužve u saobraćaju i... I ako ne bude bilo neki iz udara ili kvarova ili nešto tako. Pa nadam se da neće. Pa, ja se nadam da neće, ali... Ali svašta može da bude. Svašta može da bude na putu. Ništa nije nemoguće. Ali, dobro. Da se da piše ovdje liješ kroz tamo, dobro. Aj, šta se usporio sad malo, a? A, ovdje malo treba... Krivina, a pa? Da. Ne imamo nikog iza nas. Pa, nema nikog iza nas, jel? Ne, sad se da dođu. Da, ali dobro. Ali dobro, tebi je malo lakše tu da vođiš, ja na tastaturi vozim, pa... Ali dobro, ide to nekako. Jel' ovo lik što je ovdje, da? Da. Ajde da mu svirnemo. Evo ga, i on pozdravlja. I on pozdravlja. Ajde da i mi njega pozdravimo. Znam da bi liko vidio na svoj isto laze, tako da nam ne znači. Ja mislim kako je ovo krenulo, da... Da ja ću da odvezem ovu turu, uopšte neću morati da idem da hipam gorivo. Pa ja ne znaš. Pošto meni kad sam krenuo mi je bio pun rezervoar, tako da... Da izgleda uopšte neću morati da sipam gorivo. Što je još bolje, ne moram da trošim pare, mada ih imam dosta, ali... Pare neću nikad potrošiti, tako da koliko imam para, još koliko sam zaposlio radnika i koliko imam kamiona, dakle samo mogu da dobijam još. A dobro, kupovat ću ja još naravno garaže po svijetu i kamione, ali ću naravno još i da dobijam. Od, znači, od mojih tura što budem vozio i od mojih vozača i... Pošto pretežno imam sve neke ženske za vozače. Tako da bi trebalo... Znači praviš neku žensku kompaniju. Da. Da, ima da napravim takvu. E, čekaj, ti si mi malo odmakao. Evo, vozim 90. Evo, ajde. Ja vozim 85. Evo sada 90. Vozim malo brzo. Odnosno 88, ali mi je limitiralo na toliko i teravalja. Da je brzo. Ne može, ja koliko god dajem gas, ono... Mora da što je brdo. Evo sada je 90. Evo 91. Radovi na putu, pazi. Dobro. Dobro, malo da usporimo. I sad ja moram da sporavim. Pošto su radovi na putu. Da ne smetamo ljudima, jel? No ne, ja prošlo da ne sporim niko. A ja sam malo usporio, ipak ajde, rekao da usporim.
da usporim da ne smetamo radovi na putu. 70, ajde. Evo ja teram 90, ajde. Pa sam malo smanjio, zato što si mi ti tu blizu. Ali dobro. Na samo slobodi pogaši. Ajde, samo ti tere, slobodno. Ide to lepo, još uvek, ali vidiš nešto je sem. Kao vidiš da su ovaj oblaci neki, da ne bude neke kiše. Ne znam, možda bude onaj sneg. Da, ako bude onaj sneg, ja ono je... Ja onaj sneg mrzim kad pada, znači... Ono, barem da para može da se briše, ovako... Da, da možeš da uključiš brisače pa da to nekako i reaguje, međutim... I kada uključiš brisače, ono je isto. Ono je isto, tako da... Evo ga, ide lik iza nas. Evo ga. Srećom, okej je, izgleda neki vozač. Da, samo što vozim da saturija. Šta je, malo si se u stranu pomerio? Da, zašto lik je, tamo se prebacio u moju traku pa da se... Da. Da te ne bi udario. Evo vidiš, sada je 19 časova i 2 minuta i još uvek nije baš mrak ono, ali... Sad sam rekao, bukvalno ko na dnevniku, sad je trenutno 17 časova i 2 minuta. Da. Dobro. Imamo još... tačno 1000 km. Da voljimo. Tako da ide to nama lagano. Lagano, sad si mi zalagovao, ja sam mislio da ću da te udarim, ali... Da, ti se baš pribio uz mene. Ajde svirnem ovima malo. Ona životova boja. Malo si mi zalagovao pa sam ukočio pa si mi sad odmako, ali neka bolje ovako rastojanje malo da držimo nego da smo previše blizu. Pa da se desi neki lag i to pa da se sudarimo. Znači ja sam malo usporen da bi me stigao, jer baš mi je daleko. Dobro. A dobro, ovako neko čeka da vidim samo na kolikom smo rastojanju. Više od mene 138 metara, dobro, može. Hoće svira, jel ti sviraš ili? Ne, neko iza tebe. Ajde, evo, ja da mu svirnem. Evo neki svira. A ne bude kao juče oni što su bili na radiju, ne znam da se sećaš. Da. Kad su počeli da spamaju. Da spamuju, ko... On je lik ubedljivo najbolji. Da. Ovaj šteta što to nismo snimili. Pa da okačimo na YouTube. To je bila ludnica. To je bila ludnica. Već inače je bilo na traje 1 sat. Šta si rekao, nisam te bio razumeo? Već inače je bilo na traje preko 1 sata. Da. Moguće. Op. Upazite, zalagovao. Sasvim je zalagovao, ja sam mislio da ću to udariti, ali...
ipak nije. Da, trebamo mi baš toliko brzo da prelazimo. Da. E, a koliko si pio vozio? 90. Pa ja sam bio vozio 90, ali kako sam te stigao onda, ja mislim. Pa logika je test. Logika je test, nikad nije logično. Ovdje ima neki krivina onako baš. Pa da. Ovdje ima neki krivina. Pumpa ti da treba. Dobro, meni ne treba. Nisam se slupao, nisam ništa, još uvek, nadam se da neću do kraja, ali mi ne treba za sad. Da, na clickbait, na pinku se slupao. Da. Da, da. Evo ga, neki lik ide, ajde mu sviramo. Evo i ovaj pozdravljam. Jebi ga, nisam naučio ruski kad sam bio sam na jednom času. Evo vidiš ovi neki iz Rusije kao traže vozače valjda. Pišu dole u chatu. Skrećemo. Ajde, skrećim. Da ne bude ko onaj prvi put je produžio pravo, nisam ni skoro da se treba sveći. Da, da, kad si skroz promašio put, ja idem, ja nisam ni gledao... Ja nisam ni gledao ovaj... ja nisam navigaciju uopšte bio tada ni gledao. Nego sam išao za tobom i samo jednom sam primijetio da smo skroz... promašili put, ali dobro. Tvrdo smo otišli u rikvert i vratili se. Selam aleikum! E vidiš, da, ja sam zaboravio da isključim. Možda da stanemo sad pa da ga isključiš ili... Da, ali ja sam zaboravio da isključim, ali dobro, nema veze. Evo sada stanemo pa da ga isključim oči. Neću sada gasiti. Neću sada da gasim. Radio, nadam se da neće opet niko da... da spamuje, ali... Ali ne pričaju, to je dobro. Dobro, e, čekaj, jel imamo sada neko s kretanje, ne? Ravno sam idem. Da. Imamo sada s kretanje i ovdje naplatne. Da, a naplatne, jel? Da. Da. E, čekaj, ispred tebe je lik jedan, jel? Da, Bajkron, Deđa, Prikolica, jej! O, dok ja sviram, ono... Koliko ih voli... A što, šta, voliš ove, ovaj, naplatne, jel? Ne, volim ove Kronove Prikolice. Aha. Koliko su ruže. Bar ne meni kad nemam djelat sa zvijek. I, zamislio ti kažeš voliš ove naplatne rampe. A i njih isto mrzim. Moram da usporim. E što je, zato što moraš da staneš, jel da, malo? Da. Čekaj, ja moram s ove strane. Ko majstor, sam stio. E, a čekaj, jesi ti sad ovog lika prestigao, jel, što je bio ispred tebe? Da, lik je ono, stao, ja sam ga samo zabišao. Da, i ti si otišao na ovu drugu naplatnu, jel? Da. Dobro. Ovo na koju baš ne moram da stanem. A uvidi kako se nešto naoblačilo, ne znam da će biti ove kiše. Ja nadam se da neće. Ja se nadam da neće, ali mada može i sneg da padne onaj. Može i onaj sneg da padne, ali nadam se, a to pogotovo neće, ajde kiša i može, ali... Kiša je hrvatski učilište, je dobro. Pa čekaj. Jedino čudno je čovjek nije padao. Pa dobro, ali... Sada svojim manom što neće 90.
čekaj, je li za nas onaj lik? Nije. Ima neki lik iza nas, uvijek smo imali i oni daleko da. A ne, rekao, ne vidim ga u retrovizoru i to, ne? Ne. Hoću reći, nije blizu. Ajde, ja da mu svirnem. Iz mana. Da mu svirnemo iz mana. Ajde, malo ja da usporim, da mi ne zalaguješ opet, pa da... Da, bolje ti uspori. A bolje da usporim nego da mi zalaguješ opet, pa da... E, budiš ova nizbrica, pa da meni je žele da tada... Usporavim se da upozavim. Evo ga, ovaj neki lik. Evo, svirno je i on. Dakle, da vidimo. I koliko si ti potrošio goriva? Pa nešto malo. I ja sam nešto malo, ja gledam sada na ovaj... Znači, vrlo malo sam potrošio i ja mislim da ću kompletno da odvezem turu, da neće biti potrebe uopšte da sipam goriva. Ne znam, ja bi možda morao da stavim. Ne znam, ja sam... ovaj man jako malo troši, koliko sam vidio. Ja sam rekao da nije toliko puno potrošio, sad kada vidim potrošio i Boga Oca. Čekaj da... Zavisno, čekaj da ukočim sada na naplatnu, ajde malo napred još. E, aj, pa čekaj mene. Gledaš. Sam malo ukočio, ispred mi stoji neki deda. Gledam dedu sa desne strane, stao nešto gleda u svoje cipele, ne znam. Da mu nisu počepane šta li već. Nema para da kupim. Pa nema para, šta će. Mora da je penzija mala, pa mora da radi još vamo na naplatnoj. Da sam bilo što rekao vezan za penzije u oči. Pa možda, znaš kako neki ono i kad odu u penziju rade na crno, pa malo još. E, ajde sada možeš dati gas. Evo, pa možda i on misli, ajde zauvar je još koji dinar da se uzme. Još dodatno posao. Kada se nađe? Pa. Evo ga neki. A ko naš iša što mi vozimo, jel? I što mi ovako zarađujemo lovu. Da. Ali dobro. I na taj način mora da se zarađuje. Bit će samo da se zarađuje, nije bitno kako. A da znaš, neko i voli to baš, je. Neko to i voli, ja imam dosta neki ljudi koji recimo, koji ne u igri nego pravo za koje znam da voze kamione, tako. I to i oni baš uživaju u tome da da voze i da to vole da rade. Međutim, znam nekoliko njih koji kada su počinjali recimo to da rade, uopšte to nisu voleli. Ali nakon nekoliko godina što su vozili, znači baš su zavoljeli taj posao i vole. I znači obišli su, ja ne znam koliko i koliko zemalja, tako da... Ano, malo ono kad si u kamionu imaš kao neku ono svoju slobodu. Da. Nemaš ono ni ženu ni djecu na kojem mora da paziš. Nego samo ti i kamion. Da. Znaš, ima ljudi što kažu kao spoje, ugodno s koristim i korisnim i onda tako i voze i...
Ali su se ova dvojica zaletela, e. Au. Ja sam zaboravio da isključim, ali... To je jedan ti se li kraj sad. Koliko ima, ovo neki konvoj? Da, da. Zdarovo, pacani! Ovo neki konvoj izgleda. Ako može neko da prevede što ima neki neko, nek napiše do ovog komentara. Dobro, koliko mi još imamo? 670 km. Da. Mi još u Francuskoj, ajoj. Da. Da mi smo još u Francuskoj, da smo već. Dobro, ide nam lagano. Polako napredujemo. Da nema dovoljno krivina, tako da. Da. Lako idemo. Ti se malo približio, ajde. Uspore da ne bi bilo problema. Da, pa dobro, ne bi. Ne bi bilo problema, ali... Samo da ne naletimo opet na neke radove na putu. Ili što bi po meni najgora opcija bila ako bi onaj sneg pao opet. Mislim da ga sada isključili, tako da to mi se čini ekstra. Mm. Ako su ga isključili, jel? Ja. Već je skoro i... Znači jedan dan u februaru. Da. Februar, da. E, koliko ti vodiš? 90. Ja vodim 90. E, malo pre sam u jednom trenutku vozio 95. Neko piše na Discord. Ali ne mogu sada da gledam ko je šta je. Moje ti da vojiš nego Discord. Evo je pumpa, ne treba nam. Ne. Ovo je moj do sada već potrošio skoro pola rezervara od ondovde. Ovo, ja sada gledam, op, zastala mi tipka. Ovo, ja sada gledam na gorivo, ja, znači bukvalno sam vrlo, vrlo malo potrošio gorivo. Vrlo, vrlo malo potrošio goriva. Samo jedan put ko stane na sred autoputa i onda sklone da je potrošio za rezervat. Da je bilo dobro. Evo, sada smo u tunelu. E, a ne znam, je li ima ovaj ovde u tunelu onih radara? Pa ne znam, sada ovde je bilo ispred tunela. Da, ja znam kada sam u nekim, kad je, čini mi se, tek ono, igra izašla, ovaj, Euro Truck Simulator 2, pa malo možda i kasnije, je bilo negde na sredini tunela, ako se ne varam, možda i grešim, ne znam, i su bili oni radari na sredini tunela. Možda još ima. Znaš, ono, kad je tek bila igra izašla, čini mi se da je tako bilo, da su bili, radar i tamo na sredini tunela. Ali dobro. Ovo vidim, naravno da će lako se približavamo. Da. Koč. Čekaj, imamo tu krivinu, da. Da. Ja sam ukočio sad malo.
A si mi ti otišao, onda dobro, nema veze, samo teren. Ja vozim 50. Iiii, ja vozim 38. Evo sa 40. Pa dok izađem s Hamanom gore. Ops, malo sam na ogradi završio, ali ništa strašno. Ja to malo rekao, pazim ovdje banderi. A dobro. Mora i to malo da se ne može bez neke male štetice da... da se završi ovaj snimak, mora malo i neka... štetica da se desi, dobro, do duše to je ništa strašno. Ništa strašno. Sada opet ovdje imamo krvinu, jel, ovdje? Da. Dobro, međutim ni ovdje nije ništa strašno. O, pazi, ovaj krivin je već malo stio. Da, dobro, ja vozim 90 ovdje. Ovdje malo moram da zakočim ipak. Na ovoj krivini. Ali dobro, ide to. Evo, opet pumpa. Da. Ali nam ne treba. Ajde svirnem ovo. Evo ga, i ovaj se javlja. I, a što volim tako kada, recimo, ovaj vozim i kada nekome svirnem i on se javi, ili recimo kada oni prolaze, oni se jave prvi, tako da... No, znam, ovako, kad sam neko kao prođe, ništa... Da, ništa, ono, to mi malo... Ali dobro. Ili ono, bar neki znak, ono, sa svetom. A znaš, neko možda ono ovaj vozi pa se koncentriše više na vožnju, ne gleda ko ovaj ko ono prolazi sa suprotne trake ili znaš. Ili sa suprotne strane pa. Ti si mi sad malo odmako, ali dobro, vidim te. Ti si od mene sad ću da vidim. 135 metara. Šta je bilo neko brdo? Da, ali dobro, nema veze. Vozi 90, 1 put 70. Još uvijek tečim gaz. Dobro, ide to. Evo, sada je, piše 21 čas, a mi smo go rekli da ćemo negdje oko doći, jel, oko 1, tako. Da, ali mislim da će sada potrebe malo duže. Malo duže, jel? Da. Pa vidjet ćemo, na kraju krajeva vidjet ćemo. Možda biti da čekamo jutro. Da. Ali dobro, nema veze, koliko još uvijek se lepo vidi, ovdje imaju ove, imaju ovdje. Imaju ovdje lepo, ova ulična svetla. Evo ga opet tunel. I pas tu je radar. E, da. Čekaj, moram da pređem vam. Ali dobro, mi smo isključili, čini mi se, ove kazne, tako da... Nas neće kazniti. Ja sam tebi, baš sam pobedao. Pa nisi puno. Ja tebe ne vidim na navigaciji. Ja te vidim, tu si mi blizu, 116 metara. 113, sada 112, evo. Ti se približavam. Koliki je ovaj tunel? Aj, koliki je ovaj tunel, da. Koliki je ovaj tunel, nikad mu kraja je. Nećemo mi ubrzo da izađemo. E, ali dobro, znaš šta je dobro, ovaj, je dobra stvar kod ovog tunela, zato što je dugačak, jer imamo osvjećenje svetla, znaš. E, plus ne moramo imamo preko planinu, nego možemo kroz planinu. Da. Evo ga, konačno kraj.
Da, ali čini mi se da kad vođiš kroz tunel da opadne malo FPS. Da, najte bi cijela njih svetla i... Da. Ali evo, izašli smo sada iz tunela. Pazi, ovdje imam jednu malu pasu, vidim. Ops. E sad smo tu negdje između Italije. Da. Pa dobro, nemamo još puno, još 430 km. E sad, čuvaj. Da. Pa ja mislim da ćemo mistići čak i ranije. Da, ovdje čime popređeš blizu Italije, odmah već opasne. Da. Ajde, evo izađemo iz ovog tunela. Ajde, malo usporim. U, ali sjećaš te krivine? Ali sjećaš te krivine? Kao pravi vozač. Čekaj da malo usporim. Jeli, pa kog ti voziš? Ajde malo, daj gas. Malo daj gasa. Evo sad 90. Evo, ja vozim 90. E, sad bi ovdje trebalo, ja mislim da imamo neku krivinu, jel ili ne? Da. Ne. Opet tunel. Tunel pa prvo krivi. Ajoj, koliko tunela, čoveče. Tako da očekuješ kada idemo prema Italiji. Da. Italija i tuneli, to je sasvim normalno. Da, samo tuneli. Evo je sad most. Čekaj da malo zakočim. Al ti profesionalno sečeš ove krivine malo. Sam po liniji ideš, samo po liniji ideš. Samo po liniji ideš, a dobro. Nećemo ti to zameriti. Što vođiš tako profesionalno? Aj dobro, do duše, ni ja ništa nisam bolji, tako da... Evo ga još jedan. Još jedan tunel. Sam primijetio da kad vozim kroz tunel malo mi FPS... izgleda opadne. Da malo ukočim. Taj je to, još jedan ide tunel, ne? Ne, krivina. Ide sad nema tunela. Ajde, idemo dobro. Vidimo sada. Evo konačno se približavamo Italiji. Da, sada ide to još koliko imamo? Još 437 km. I evo je, sada smo u Italiji. Malo si mi je sada odmakao. Da, sad ti ne stigneš. Nije pravo. Evo ga, Italija. Evo je prva pumpa. A dobro, ne treba nam. Sad samo čekam prvu naplatnu i znam da jesam u Italiji. Da.
Je, da li je tehniku? Znači, da, da, ovaj, naš napametnju, jel? Ne, baš. A dobro, ne baš cijelu, ali ono. Ono, u stariju možda da, evo. Da. I već vidim naplatno. Znam 100% da smo u Italiji. Da, dobro, znaš kako, ja sam najviše vozio po Nemačkoj tamo, tako da ovaj to nekako najbolje poznajem, ali ovo ovaj vamo Italiju sam slabo vozio. Dobro, kroz Nemačku svakako moraš da prođeš par malo. Mhm. Ajde. Ajde, otvaraj, puštaj rampu, tako. Ajde, sad teraj naprijed. Da vidimo kako voziš. Ajde, prema nam buči ovo. Op, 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 malo ja moram da stanem sad, čekaj. Malo dok sam gledao tebe sam... Daši mi odmakao malo, čekaj. A dobro, ja malo sam gledao tebe kako voziš, pa sam onda zastao, ali dobro. Je, i upravo sam potrošio pola ledrova. Ne moram još da stavim. Jako lepo ovo i dalje. Čekaj, sad si mi odmakao, sad te ne vidim. Malo uspori. Ovako je ovdje kribina, tako da. Sada je ovo 91. Pazi krivina. Dobro, ide, ide to meni u krivini. Ne, sad ću da te pitam kad dođiš od tebe sam ja. Ide, ajde, idemo. Slobno daj sad gaz. Ne ide ovaj man toliko brzo. Slobodno sada daj gas. Nemamo još puno, još 250 km. Da, još malo. To je, evo, 3 sata i 40 minuta. Pa stići ćemo mi, izgleda, pre 12. Ne bi rekao. Pa ne znam, moguće. I još jedna naplatna. Još jedna naplatna, da. Ovaj Italiji njihove naplatne. Kad sam se zabio zbog... Nijam se... Ovaj... Nisi valjda u rampu udari. Ne, ne, ali... Bio sam baš blizu. Aha. Dobro, mi nemamo da skrećemo sad, samo idemo pravo. Da. Dobro. Idemo. Pa evo vidiš, hajde 22 i 20. 22 i 20.
stižem nešto malo kasnije. Misliš da bi... Misliš da bi trebalo da stignemo... Oko jedan tako negdje. Oko jedan, a? Da. Pa, ajde vidjet ću. Vidjet ćemo. Ajde, idemo. Polako još. Dobro, još je onako malo vidje, da kažem, ono. Da. Nije baš potpuni mrak, ipak je tek 22 i... I evo, 29. Vidi se još ipak malo. Tako da, okej je to. Tići ćemo, imamo još. Dobro, da vidim koliko si ti meni sada daleko. 120 metara, dobro, 118. 118, neko mi sada piše na Skype, ne mogu da gledam ko je sada. Trebao sam ugasiti naravno kada sam počeo da snimam ovaj video, ali dobro. Nema veze, dobro. Evo neko piše i na Discordu. A dobro, šta je, imali smo i ovdje neku pumpu? Da. Zanima koliko će je bio da se renderuje. Pa ne znam, vidjet ćemo. Dobro. Imamo još tačno 2 sata. Još tačno 2 sata. Evo konačno mali pravac. Da. Tu smo blizu, imamo još 120 km. Da vozimo. Sad se baš ništa ne vidi. I samo da ne bude tamo neka gužva ili nešto. Pa valjda ne bi trebalo. Pa ne bi trebalo, ali opet. Dobro, opet nastavljamo, dakle pravo ne idemo. Desno. Da, ipak u Veneciji nemam... Šta nemaš? U Veneciji nemam garažu, znam da imam ono... A nemaš garažu tamo, jel? Onda imam Veronu, Milano i... Ja nemam nigde u Italiji, zato što u Italiji nisam bio. Ali ću je sada kupiti, naravno. I još jedan tunel, jej! I još jedan tunel. A ti baš voliš tunele, jel? Ne. Ne voliš tunele? Ne, najviše samo zbog FPS-a, jer znam da FPS baš. A, dobro. Ništa. Evo, ali dobro, doduše ovaj je mali neki tunel, nije nešto... I još jedan... Nije nešto veliki.
A dobro, ne treba nam. I već vidim još jednu naplatnu, je. Slušaj, ja sam negdje, sada gledam, meni je na pola ovaj rezervoar. A meni nešto manje od pola. Meni onako na pola možda. Evo ga, još jedan sat. Ali neće mi naravno trebati goriva do... Mislim ono za 40 km, da ti stvarno ne treba. Do kraja, pa ćemo tamo, kada budemo kupili garažu, pored garaže ima uvek. Pa možemo da dopunimo. Tako da. Znači, ništa. Evo još... Reći? Rekao sam na ovu Njemačku. I ono, znači, u Njemačku ono kad ima dve, ono i treće bude skretanje, u Italiju tri, a četvrte skretanje. Da. I stavno se prebacujem u drugu. Naviko na Njemačku. Svako navika, jel? Pa da. U početku sam se dosta puta sjebao, ono, idem samo pravo i samo jedan put skretanje. Da. Naplatne... Gdje ćeš, gdje si otišao? Aha, ti ideš na naplatnu vamo, da. Da. Ja gledam, rekao, gdje si ovaj otišao, vidi, meni pokazuje malo više levo ova navigacija. Očekaj, ovaj moj je zastao malo. Sam trebao ili da pustim, ajde. 44 evra, dobro. Ajde da im platimo. To je ništa. Danas puste da prođemo, da. E, ovdje konačno skrećemo. Evo, stigli smo, jel vidiš, ja sam ti rekao da ćemo stići pre 12. A kako si znao? Vidiš da sam bio u pravu. Dobro, kad ja i ti vozimo, ono malo, kad stratimo krivine, malo... Zakačemo neku ogradu i stignemo opet pred 12. Pa dobro, malo. Malo mora nešto da se dokači. O, čekaj da ja malo ovaj usporim, ovdje piše 40, ali da ne bi na kraju završio na nekoj ogradi. Baš. Eto vidiš, tek je i 11 sati. A stigli smo. Pa ne, jel, ja sam vidio kad smo već bili negdje možda 3-4 sata do kraja, ja sam znao da ćemo ranije ići. Dobro, čekaj, sad moram da skrenemo. Koliko ti vojiš na sat, ja ono, otvorimo 90. Čekaj, moram da skrenem sad, op. Da ne udarim negde. Sad ovdje moram da skrenem, opet, evo. Dobro, ne moram ovdje, ovdje sam... Ovdje imam ravno, a jel vozimo u istu firmu, jel? Da. Ja neću parkirat skipač, ovaj, skipovat ću samo. Ma ne, pa si i meni. Op. Ajde. Dobro. Evo i ja da uđem ovdje. Evo ga. Da, skipujemo. Dobro. Da vidimo koliko smo pare dobili. Kaže, odlično, 48.000 eura, dobro, nastaviti. Da sada uđemo ovdje samo u igru, samo sekund da vidimo, dobro, tu smo. I ništa ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videoklipa, hvala Aci na vožnji.
Dakle, ukoliko vam se ovaj video sviđa, lajkujte video, subscribeujte se na kanal ukoliko to niste učinili, a mi se vidimo u sljedećem videu. Do sljedećeg videa, veliki pozdrav, ćao!